Ребят, куру счастье. Evo, auto idu već. Non stop. Vani je, ne znam, 15 stupnjeva. Wow. I ja sam objesio veš. Stavio sam nešto i jasmina sušit. Vam prvo čaj od toga napraviti. Zapravo sam za bicikl. Jitensha. Jitensha je bicikl na japanski. Jej, učimo jezike. Ono je oblačno. Tu su drva i ja sam lijep. Tako da vas više ne smetam. Vidimo se sutra. Bye.